Od pre 20 godina kada smo došli ovde na vlast u opštini Čajetina od jedne smećare i nekoliko kamiona FAP-ova, danas dolazimo evo do jednog ozbiljnog preduzeća koje će se kasnije proširiti na nekih 10 hektara. Znači ovo je samo jedan deo ovde ovog kompleksa. Planiramo da pravimo reciklažno dvorište i da potpuno zaokružimo taj ciklus uklanjanja čvrstog otpada sa teritorije opštine Čajetina. Radit ćemo i na reciklaži i odvajanju tog otpada da smeće ne bude problem u Srbiji, da kao što je svugde u svetu, smeće bude profit i biznis.